Velike vrućine i nedostatak padavina uslovili su smanjenje kapaciteta vode na izvorištima Rumenjak i Manojlica, zbog čega će pritisak u vodovodnoj mreži narednih dana biti smanjen, kažu iz javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig. Igor Davidović, direktor ovog preduzeća koje gazduje vodovodom, uputio je apel građanima da racionalno troše vodu i da je ne koriste za zalivanje plastenika i travnjaka. On je naglasio da će narednih dana komunalni inspektor obilaziti teren i da će svi oni koji vodu ne koriste namenski biti sankcionisani, tako što će potrošenu vodu platiti po višim tarifama. Sa smanjenjem kapaciteta na izvorištima smanjuje se i pritisak u mreži, a najugroženija su domaćinstva u višim delovima Svrljiga, koje u letnjim mesecima već godinama unazad ostaju bez vode. Javno-komunalno stambeno preduzeće Svrljig će u saradnji sa opštinom Svrljig u narednom periodu dati sve od sebe da se problem vodosnabdevanja trajno reši, a dotle je neophodna štednja vode i primjena ovakvih mera za one koji i pored toga koriste vodu za zalivanje travnjaka i plastenika, rekao je Davidović.